Marko Miljković rešio je da definitivno raskine sa Lunom Đogani, što je njoj teško palo, te je blogerka čak želala da pobegne iz rijalitija. Međutim, mnogi nisu imali priliku da vide šta se dešavalo samo nekoliko minuta nakon što ju je Marko ostavio. Đoganijeva je potrčala za tada već bivšim dečkom u dvorište i nastavila paklenu raspravu. Jel sam ti rekla pre 2 dana da će ovako da bude? Celo veče me provociraš da pričamo o gastozu, govorila je Luna Marku. Ti voliš kad tebe neko gnjetava. Ne može neko da te vaspita da lažeš kao pas. Da te odvedem kući da lažeš mog oca i majku, neće moći. Paljba, nema šta da pričamo, žestoko je odbrusio Marko. Ja sam sve uradila da bih bila sa tobom. Ne pričam ni sa majkom da bih bila sa tobom. Ti si ovo uradio jer si to hteo, što sam ušla ovde, urlala je Luna. Luna, beži od mene, skloni se od mene, neću da te slušam, nastavio Marko svojim tonom. Luni su nakon toga prišli majka i otac, pa pokušali da je dozovu pameti, ali ona se nije dala, već je histerisala i vrištala. Anabela je skakala od besa i vrištala nazad na ćerku.